Vi niste poželjni na hosting, je to jasno? Brate, slušaj, stani kao prvo. Nismo poželjni. Brate, kaži lepo, uplaćimo 2 puta. Uplaćimo 2 puta TeamSpeak, kažeš nismo poželjni, brate, pa napiši, nemoj da uplaćujete, brate. Šta ja sad da radim, brate, za pare, a? Slikaj se. Slikaj se, jednostavno slikaj. Ostavi. Koga psujete, kako nije sramota? Zamišljate se tu, vi ste neki klinje, se obarate sereri, nešto bijete kod majka. Peka kako je od vas. Uvo, vi ste nikom ništa ne uvodi. Njemu treba samo informacije. A šta je sad pičko smrdljiva, a? Kao prvo ne vređam te, nemoj me vređaš. Ne priča na ništa ovdje, Mogu si da ne Po pametno, srpski treba da se kaže po crnogorski i kako hoćete, po turski. Ja sam bez tebe Japanac, a pospiči mi Japanski se bolje razumijem. Čekaj, brate, samo da ti pitam nešto, evo ako sad lepo bez svađe ništa. Slušaj, brate, ja sam platio 300 da nije to nešto mnogo, ali brate, od tebe nije da ti nama gasiš server zbog tamo nekog novog bota, nemam pojma, otkud znam, da ti nama gasiš TeamSpeak na kojem sam ja tebi platio 300 dinara i šta sad ja radim 300 dinara? Idi